izađemo. E, bok te, kak sam ja sinoć tu gore došao? Ne znam, mi izađemo, meni odi, odi po hrbtu sa ljevim kotačem. E, mogu izaći, ček, ja bi izašla, čujem. Ajde, izađi. A gledaj, čekaj. U biti da me znavigate, taj komad dim je najbolje. E, ovdje snimaj, a gledaj sad ove kamere. Bok, buši gumu samo tak. E, onda. Sena! Aj, kad već dokumentiramo... Pa svi ćemo se. Thank you.